Alea jacta est, ja odoh u manastir. Ja više neću da čekam pravoga čoveka, jer takav se još rodio nije. I zato, šta drugo, ili šuma ili manastir. Ovako više da živim kao u manastiru u sred Velegrada, mnogo je teže nego, pretpostavljam, nego biti tamo. Tako da, eto, toliko za sada. Nadam se da je to dobra odluka. Tako, ako nije baš za mene, dobra, svakako je dobra za nekog eventualnog gospodina pravog. Jer nije lako baš biti sa mnom. Odoh, dakle, u manastir, jer šta ću više, i onako od predoba korone pa do sada, koliko je prošlo, skoro 3 godine. I šta više da čekam. Ajde, ćao, hvala vam što ste me slušali, vi koji ste me slušali. Želim vam sve najbolje. Pa javit ću se, i tamo ima interneta, nije to više kao nekada, pretpostavljam. Doduše, još uvijek nisam kročila ni u jedan jedini manastir, ali zato kad odem, onda ću stvarno i da odem, mislim, u manastir. Ali la donna è mobile. La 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 la.